Uz intoniranje himne svih Roma sveta Đelem Đelem u Pirotu je danas počela svečanost otvaranja Romskog kulturnog centra. Ovaj projekat rezultat je uspešne saradnje Saveta Evrope i grada Pirota. Izrazim zahvalnost u ime grada Pirota našim partnerima, pre svega tu mislim na Ministarstvo za ljudska i manjinska prava, Savet Evrope i Evropsku uniju, ali svim partnerima koji su učestvovali u oživljavanju ovog objekta, kako je Silvija rekla. Naravno i mojim saradnicima koji su dosta napora uložili da mi sa naše strane ovaj objekat dovedemo u stanje kako treba da bude, ali zahvaljujem i mnogim romskim organizacijama koji će ovde naći svoje mesto za organizaciju i kulturnih aktivnosti i edukativnih aktivnosti, jer sam razumio da će biti i edukativnih aktivnosti vezane za decu i svim građanima koji će posjećivati ovaj objekat. Projekat je podržalo i Ministarstvo za ljudska i manjinska prava. Romi i Romkinje su kroz prošlost gradili ovu zemlju, gradili su gradove, gradili su puteve, zajedno smo gradili istoriju, hajmo zajedno da gradimo budućnost. Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog uvek će biti dakle na tom putu i samo zajednički možemo da pravimo još ovakvih projekata, ali da gradimo sve ono što je ostalo, a Boga mi imamo i takako još puno posla. Rom znači čovek, a hajde da onda budemo ljudi. Hvala puno. Predsednik Nacionalnog saveta Roma, Dalibor Nakić, istako je značaj ovakvih ustanova za očuvanje bogate tradicije Roma. Mi smo kao narod jako ponosni na naš doprinos ne samo razvoju srpske, već i svetske kulturne baštine. Veliki je broj svetski slavnih Roma koji su se u svojim profesijama kao umetnici proslavili i zaista očekujemo da i u ovom kulturnom centru niknu zaista talentovani mladi umetnici na koje ćemo mi kao Romi biti ponosni, ali na koje će sutradan biti ponosni naša država Srbija. Ovaj projekat uspešno je realizovan zahvaljujući programu Romacted Saveta Evrope. Ono što je ključna stvar za metodologiju programa Romacted je da potrebe budu definisane od strane zajednice. Znači da prosto taj inkluzivni proces definisanja i zadovoljavanja potreba bude u zajedničkoj saradnji, što je jedan od ključnih principa metodologije programa Romacted, gde se spajaju zajednica i lokalne samouprave. Za mene lično posebnu čast predstavlja današnji boravak ovde. Svedočenje ovom prostoru, čuo sam da postoje fotografije o to kako je prostor izgledao pre današnjeg dana. Ovo je zaista impresivno što je postignuto iz polja i unutra. Naša lokalna samuprava učinila je mnogo na unapređenju života Roma u našem gradu. Ovo je još jedan korak napred. Kada sam izložila projekat gradonačelniku, pogledao je, pročitao i rekao je: ako mislite da imate kapaciteta, radite. Hvala gradonačelniče, mislim da smo dokazali da imamo kapaciteta, odradili smo odličan posao. Sredili ovaj prostor, on će se za negovanje tradicije kulture Roma služiti i za obrazovanje, ali i svim meštanima, kako mesna zajednica Rasadnik, tako i šire. I dok su svi govorili o budućnosti kulturnog centra, Radmila Nešić iz Udruženja građana Ternipe podsjetila na sve ljude iz prošlosti koji su doprineli da ova ideja zaživi. Milena, hvala ti što sam spomenula Radovana Askovića 2002. godine, pre početka dekade od 2005. Od 2002. godine naš grad zajedno s Udruženjem Pralipe oformio i izgradio ovaj centar i radilo se i naša deca su izrasla i postala dobra deca, školovana, obrazovana i sada rade, imaju neke funkcije. U jednom periodu je to zastalo, leto, zahvaljujući svima vama, zahvaljujem na ukazanom poverenju, nadam se da ćemo zajedno sa svim organizacijama i institucijama raditi i dalje na tome. Uz saglasnost grada Pirota, nosilac aktivnosti u Romskom kulturnom centru biće Udruženje građana Ternipe uz podršku Nacionalnog saveta Roma i mesne zajednice Rasadnik. Upravo su mladi i kreativni ljudi iz tog udruženja pripremili interesantan kulturno-umetnički program koji je naišao na sjajan prijem gostiju, ali i meštana mesne zajednice Rasadnik. Bio je to, nadamo se, najbolji nagoveštaj svega onoga što će se u budućnosti dešavati u Romskom kulturnom centru u Pirotu.